najbolja bi opcija bila Zola i Denis. Ali Miljana će im se uvaliti tamo. A? Ne mešaš se. Pa, sve što kažem, jako ono... Dobro, pitaš mi gluposti koje... Murija po tebe. Pa ne, pitaš mi gluposti koje ja vidim, čujem u prolazu, da li se to kaže namjerno da ja čujem, da bih nešto rekla ili šta već, nemam pojma, ali čujem dobacivanje. Pa ja sam ti odgovorila i malo prije. Kao što sam čula za Anu jučer, ne zanima me, to me ne zanima uopšte. Ko je u koga zaljubljen, ko će biti s kim, ne interesuje me. Pa se napičila Nevena na Marijanu u sobu. A Nevena mene? Gdje je tebe Nevena uvrijedila? Nevena kad je komentarisala video od Sanje i Denise. Kao da je promijenila i ona mišljenje da se ona slaže sa tim. Jel mi pričala to? Nisam. Pa nisi čuo. Kao, eto, ja sam s njom imala kao dobar odnos, ali kao posle ovog sam vidjela marš tamo. Ne, najbolje sam im dala velike budžete. S osobama s kojima ne pričam, uopšte ne komuniciram. Najbolje Neveni dati na važnosti koju, za koju se priča da se jebe vani za 100 €. Ma neću davati na važnosti nikom. Nego hoću da napravim da nominacije mislim, bude za... Mislim, daje se ovdje, takav je reality, daje se puno prostora trebama koje se jebu za 20 €, a ne za 100, ali... Matora i Alex. I ovo dvoje zbog Miljane. Ja znam da bi je to mislim teško. Mislim da to nije dobro za Matora, iskreno moj mišljenje. A ja sad razmišljam da bi opet bila povrijeđena zbog toga no, samo glup. A možda bi odgovaralo da bude bliska s njom. To si upravo možda pitati na neki način. Po meni je to tako monotonija. Kompletan tani odnos, a ne ta izolacija. Jedino kad je podignem da vidim kakva će reakcija biti, ako bude ono... Pa, ona je zaljubljena, išla bi pa bi išla. Normalno. A da li je to dobro pojma? A ova se hoće pomiriti, s njom Matora ima stav da se ne želi pomiriti. Je li ponosna koliko god je zaljubljena? To je jedno, Dejan po meni nije dobra opcija. Komu se mu sa momku treba šta desiti. Ja ti kažem kako ja razmišljam. Ne bi ti nikad rekao šta da napraviš. Nic sam ti govorio ni za budžete šta da radiš. Pa i ne treba da mi govoriš, ja valjda najbolje znam šta radim i kako dijelim bilo šta. To što će pričati za mene, šta će da pričaju, manipulacije i ovo ono... Moja greška je samo što si onako Mikija. Malo surovi, ali jebi ga. Nije surovije, to je moje mišljenje. Čekaj da završem. Malo si surovi, ali s druge strane, kad sagledaš, imaš pravo. I nakon to što se desilo u prošlosti, što se desilo ove godine, možeš da kažeš. Što kaže Dejan, pa ti si ga branila, pa jesam ga branila. Ali ja sam znala da će on, posle toga, čim sam stupila u odnos sa tobom, da me vređa i da... Tako, a sve dotad dok je bilo muvanje kao i predstave... Da, ja baš te voli, puno te voli. Ne, vidi, ne zanima me vaš odnos. Ja pričam svoje lično iskustvo. Meni nije dobar čovjek i to je to. A pomoći mu uvijek mogu. Kao što je rekao, koga bole kurac za Dalilino mišljenje. Dobro, ja ga volim, a i cijenim što je uz nas bio kad su rijetki. Su bili tad i on bio kasnije, kakav je, nema veze. Kad je grmilo, nije značilo. I to mu nikad neće dovoliti. I meni sa savjetima. E, nemoj meni batali tu priču da te ja nešto savjetujem. Znaš, ja niti te savjetujem, niti me zanima da te savjetujem. Kažem za njega. Slušaš kad mi govoriš. Pa volim, s kim ćeš se družiti? Ja kažem za njega da mi je pomogao sa savjetima. A to da. U momentu kad ja nisam znao gdje je. A ono kad mi neko kaže kao... On je došao, tad isključili smo... Kao poštujem te zbog Filipa. Ja te molim da ustaneš i takvim ljudima da kažeš nemoj da je poštuješ zbog mene, nego pričaj o njoj šta želiš. A ne da mene kao neko poštuje zbog tebe. Ne treba mene niko da poštuje zbog tebe, ja sam jedinka za sebe. Dobro, ali tako u životu funkcioniraju stvari. Mnoge poštuju radi da... Znači ja imam loše mišljenje o tvojoj djevojci i sve najgore vam želim i sve, ali tebe kao
Tebe kao poštujem. Ja i ti se Vanimića sretamo, negdje u nekom restoranu recimo. I ti sjediš nekog kog ja smatram šupkom, ali ja zarad toga što sam dobar šupom... Ne kažeš poštujem, nego ne komunicira sa njom. Da. Ali ne kao sva šta bi ti ja rekao, ali te poštujem kao Sale glumac. Sva šta bi ti ja kao, ali te poštujem zbog Filipa. Ma tjeraj si i ti i Filip, ako ti mene poštuješ zbog Filipa. Zviješ, jedno je poštovanje, a drugo je trenut. Meni je stvarno bitno poštovanje od glumca i... Želiš s tobom, ne komunicam i neće slušati, pa misli zbog ovog dečka koga poštujem i sije ne želim svađu. Sve brava, to poštujem te ja, onda kažeš, vakva se nakon. Pa da, meni je to, tako mi je Miki rekao u izolaciji isto. Ja tebe poštujem zbog Filipa. Znači, od tebi imam sve najgore, ali eto, zato što mi je Filip ovdje drug, neću ništa. Nemoj, molim te onda sa mnom da sjediš i da uzimaš moju hranu. Koliko su mi opuštenije boje u hotelu nego lani, ona crvena dreča, one tapete, crvene. Možeš da me poštuješ zbog mene same, ako sam ti nešto dobro učinila, ili da me mrziš ako sam ti nešto nažal učinila. Do tada, pusti me tih balada. Ja živjela i prije ovih ljudi i živjet ću. Ti meni musli nisi nijedan uzao, jel? Još gledam da li ti uzme musli, ne, da li gledam, da li ne. Konta bila si da možda ga imaš. Ako hoćeš da kupim od Anđela, ne, što sam kupio četiri musli. Da je danas ovdje. Neću. Meni je drago što si u prvim redovima. Meni je drago što si u prvim redovima za kupovinu. To mi je najbitnije. Znaš, da se javljaš za kupovinu. Ja sam nisam javljen, nego su sami dobro. Ljudi koji su mi dali. Vidi, vidi, ide i smije se, zna da nije upravo. Šta će prišla ona, Zmago, Gruja. Sve ljudi, manje više što nemam. Dve riječi nisam dozvolio s njima, ali... Nešto ne živi, ustaje se posele. Baš hvala. Jedan mi usta i jedan s ljudima. Jake ličnosti je. Jedan mi usta s ljudima. Znaju da mi treba to. Nema. Mićo, pa ti si lud kad uzmeš one slatkiše pa im podijeliš. Uzmeš za sebe sve što ti odgovara i onda im samo gurneš onu korpu kokerovima ovako da žderu. Ne, nego ti uvijek biraš daj ovom ovo, daj onom onom. Ne dam nikom ništa. Sad sam ja ološ. Jesam ološ. Jel mislite sve najgore o mene? E, tek sad trebate da mislite sve najgore. Ja živim od vaših mišljenja. Što kaže naši zela, jel mi vi plaćate struju? Ne plaćate, ni ću vas kad vidjet, ni sresti više napolju. Ma Žizela ova jedna. Ti ovo šta bi mogla biti? Ma tako? Ma neću ovako. Mogla bi da obučem. Ne tvoj Nike buks. Šuškala sam. Ne bude kao haljinica i dole, a ne ide me Nike Adidas. Super, moramo stvari pratiti. Možda ide Adidas, ori čarape ovako malo duže, bijelo-crne i da svežem kitice. Dođe se danima, pa si sutra da mi staviš robu za prata ovom izučaju. Važi, samo na reći. Napred, napred, šta? Skini mi se s kičme, konjino. Pa stvarno da mi nije drag da mu se popet na kičmu jedno dva dana da vidi šta je gas. Ja dam druga voda. Vidi, onda neko dao manje pare. Nama pale dve kutije cigara. Za sebe. Možeš i mene ostaviti.